Košarkašicu Milicu Dabović Hype kamera snimila na jednom gradskom događaju. Tom prilikom poručila je hejterima kako je njihovi komentari povodom otvaranja naloga na OnlyFans mreži ne dotiču. Pa ne zanimaju me. Ne dotiče to mene uopšte. Ja idem dalje, cepam po svom, nemam šta da krijem. Ja kažem, opet ne stidim se svog tela. Tu sam, imam 40 godina, volim da se pokazujem, volim da se slikam. Ne kao što ljudi misle, jel da ljudi preteruju i ne idem do kraja. Nedavno je procurela informacija kako Milica traži veliki novac, kako bi muškarcima pričala bezobrazne reči. Ona se je prilikom pojašnjavanja malo zbunila. Mislim, znaš kako ja uvek kažem da treba da se plati sve. Treba da se plati da bi uopšte stupila u kontakt sa ljudima, da bi trošili moje dragoceno vreme, pošto off je zaista jedan težak posao i naporan. Mislim, ne znam koliko vi... Koliko ti to iziskuje vreme? Da, znaš šta, posle, eto, već koliko dana sam tu, naučila sam da održim, u stvari da imam neki nivo i da se ne trošim puno, nego samo onoliko koliko ja želim. Tako da dok god mogu da zarađujem na taj način, a ima zaista divnih ljudi i momaka. Zanimalo nas je kako novo sve gleda njena porodica. Moja porodica zna kakve su slike u pitanju, tako da oni samo mogu da me podrže sve dok je dobro i dok je meni dobro, dok se ja osjećam dobro, dokle ih ne remetim. Tu su da me podrže. A da li ima i video snimaka ili samo fotografija? Nema video snimaka, zaista ne znate šta jeste to. Ja nisam ni znala šta je to. Znate svi moju priču da ja nisam znala šta je off. Ja sam poželjela jednostavno da platim trenerke koje sam naručila i rekla ja neću imati pare ako ja sad dam novac, ja ću, ajde da otvorimo. Tako da je to kod mene sve ide u životu spontano, mene ljudi vole zato što ja iskreno i otvoreno svem u tome pričam. Rekla sam da želim da otvorim OF, nisam znala da je to samo teška golotinja ili već nisam znala ni da je to porno sajt, ali opet imam nivo. Pevačica Nada Obrić loše je prokomentarisala Miličino ponašanje, međutim košarkašica joj to ne zamera. Ja sam sve ono što ste vi svi na plažama. I tamo sam takva. Da je ona znala i da joj neko objasnio da Milica nije gola, sigurno ne bi ništa ta žena rekla. Tako da, znate, navikla sam da me osuđuju i pre vremena. I pre nego što pogledaju bilo kakve slike i bilo šta na sajtu, znaju da upere prst u mene i da me osude. Ja sam na to navikla, ja stojim, evo vidite, s dve noge i ponosno opet pričam, idem ovim gradom, ulicom, ne možete me vidjeti, ne može niko u gradu da uperi prst u meni, ne možete me vidjeti ni po kafanama, ni pijan, ni nadrogiran, ono što svi rade. I vi to najbolje znate, vi ih najbolje vidite i vrlo ste upućeni u sve te priče. Ne osuđujem nikoga, nego vam govorim kako je kada mene osuđuju. Ja sam sa osmehom na licu, ja ću uvek biti sa osmehom i uvek ću ostati dosledna sebi.